vidimo upravo Mihajla Perovića, 20 godina ima, dolazi iz Smedereva, roditelji su ovde sa mnom, podržavaju ga, kažu voli muziku, nema preterano i neveliko iskustvo, peva samo godinu dana i odmah na scenu Zvezda Grande. Da vidimo kako će se pokazati. Od kada me više ne voliš, živim da preživim. Više ne ljubiš, kao da ne postoji. Pojavilo sunce premilo, gdje si sinoć spavala? Da li još teče voda ili me i ti proda kraj našega knežak izvora. Sve omašive. Ej, samo da mi je hladne vode za Romanije, usne vrele moje dragane. Zabrane. Ej, samo da mi je da se kući vratim ranije, usne vrele moje dragane. Zar su me i one nevrele moje dragane, zar su me i one lagale. Čuli smo jednu jako lepu pesmu Romanija Halida Bešlića. Sada, Đani, sve mi tvoje nedostaje. Da li vam sin peva po kući? Da, često. I kako to obično izgleda? Kakva je atmosfera? On nama lepo. On veseo? Veselo. Vesela kuća. Vesela kuća, ako. Ajde da i večeras prođe, Mihajlo. Daj. Veselo, da. Sanjao sam da si kraj mene i da mi opet pripadaš sva. Sanjao sam to i molio nebo da me ne budi sna. Sad odlazim pod prozore tvoje, da ugledam te samo na tre. Da ogrejem dušu, da operam tugu, tako sam i ostavljen. Nisam našao mir, ni sa jednom od sto, samo dublji je vir, što me vuče na dno. Nije im se dopalo, ali imamo i antipanik. Ovo su bila dva glasa, odnosno dva zvuka. Znaje, otkad se bez tebe budim, sve mi tvoje nedostaje, bojim se da ne tražim oči kao tvoje, sve mi tvoje nedostaje, vrati mi se milo moje, vrati mi se milo moje. Mili mu je zapravo dao šansu da otpeva do kraja, a da li to znači da će ga kako... On je i voleo Milija. Ne dam te. Ovde je bilo svašta, moram da priznam. Ali predstavi se, ajde, druže. Dobar dan svima, Perović Mihajlo, dolazim iz Smedereva. Dobroveče, mislim. 20 godina. Da. Prva pesma, dobro. Druga pesma, krenuo si, Bog te pita šta ovo, ja isto ne razumem kako si ovo krenuo, ali to je bilo dovoljan znak da ti oni daju panik taster. Međutim, Mili je čuo tu,
neke druge stvari. Ne, idemo na trening zajedno, vidi kakav je. Pa vi imate tu priliku da gledate kandidate i performanse njihove. Mi samo slušamo i šta čujemo. Naravno, mene zanima jedna stvar. Ali vidi, vi jeste stvarno u prednosti. I onda kada se podigne zavesa i kad mi imamo neki određeni utisak, a nemamo pravo na promenu. Čekaj, ja samo slušam. Evo sad kad si ga videla, jel bi ga uzela? Da. Je li prepuštaš? Ne. I sam ja rekla si ti presebičan. Pa zato više i ne sarađujem. Mogu ti dati jedno tri, mogu ti dati jedno tri, do 5-0 ako hoćeš. Ne, ja hoću ovog deta. Ne može. Ne, pa ti, pa je to on tvoj? Moje. Gde je tvoj? Mamin i tatin još uvek. Ne, nego moj. Ne da bre. Kako da ne? Ne da bre, gotovo. Kako da ne? Ne bre, ona sve bi uzela za sebe. Toliko ti je para, toliko ti je para u džep stavila i nećeš da je daš. Stavio sam. E, Mili, sad se pokaži, Mili. Da. Sad se pokaži. Sad se. Aj, sad da se vidimo. Ne daš. A vidiš da i ne sarađujete zato što si sebičan, Mili. Pa daj joj kandidat. Pa sudija odlučuje, ne ti. Ja odlučujem. Ne, ne mogu sad ja da odlučim. Ovog puta ne mogu, jeste dali panik taster, a on je rekao da stiste manti panik. Vidi, Mili, evo, uzmi dečka. Ja sam navikla tebe da častim. Ti to ne odlučuješ. Široke ruke. Taj koga si ti. Neka ti je Allah. Taj koga si ti častila. Kuća časti. Šta koga sam ja častila? Tako je. Pa stvorila sam te, bre. Ti nisi me ja stvorila. Ja tebe, bio si anonimus. Anonimus. Klasičan anonimus. Moje su pesme stvorile tebe. Da. Nije tačno. Prezično. Marina. Jel traje 30 godina? Marina te dovala i rekla ima jedan mali talentovan. Slušaj, tako je bilo. Ceco, čekaj, dobro. Dragi gledalci, ajde sada da rezimiramo ovu polemiku. Sada rezimiramo. Ajde. To se desilo koje godine? Kad te Mili prevoz, mislim kad si počeo s Mili? 96. 96. E sad ovako, čekaj. Mili, nemoj da pričaš, ja sam sudija i ja sad vodim glavu koncu. Nije 95. sam ja sebe uzela pesmu. Dobro, ajde 95. sam ja počeo da radim album kad bi bio ranjen, a izašao je 96. Dobro, ako si počeo, ja se bolje sećam. Čekaj, bre, Mili, idu k***u matim, čekaj. Sam ja to plaćala, dečko. Ti nisi to plaćala. Jok, ti si plaćala. To je platio PGP. Samo u mene. Ma kako da ne? Ti mašta je samo tome. PGP nikom ništa platio, ne mora pričaš gluposti. Ma ajde, pusti ga, bre. I platio je prošli od njih. Nije tačno. Ceco, pre nego što si počela da radiš sa, čekaj. Pre nego što si... Taj album je izdao Maksa Ćatović, viš da nemaš pojma. Tako je. Čuti. Komuna nije PGP, pa čuti. Prvi je Maksa. I on je platio. Ma nije tačno. Kako nije platio? Ne znaš. Ja ne znam, ja bio na pregovorima. Pa nisi ti bio, znaš ti ko je bio? Znam. E pa čuti onda, nije tačno. Bio si radnik, zaposleni. Ovo je jako važno. Ali ovo je, čekajte ljudi. Ovo je krucijalna stvar, čekaj. Isključi sve. I ko dođe... E, sad se... Slušaj. Ceco, šta si imala... Sad samo Ceco uključi, molim te. A meni ti uključi. Znači, koje si... Onda ćeš ti da govorim. Ne mogu s vama da se nadvikujem. Koje si pesme pre Milija sve imala Ceco na broj? Koje hitove? Pre Milija. Bože čoveče, pa imala sam... Ovaj, 8 albuma pre njega. Beograd, Kukavicu, šta je tu tvojim venama, zaboravi. Ma nemam sad setim, volim te, puste me da ga vidim, gomilu hitova. Sve si to imala? Naravno da sam imala. Dobro, sad isključite Cecu, uključite Milija. Ajde, ajde. Mili, koje si pesme imao hitove pre Cece? Puh, šta hoćeš? A recimo, ajde. Prvi ja ne pijem, sa 19 godina, ja i Hari. U milion primeraka. Odmah. Hari, 7 miliona. 7 miliona. Ne, milion primjeraka je prodao. Ja ne pijem. To smo Varišanić i ja radi. Odmah. Prva pesma 19 godina ima. Ko je to radio? Ja i Varišanović. A to je Varišanović radio. Radili smo ja i on. Pa dobro, dalje, da vidimo. Slušaj, ova nabrala 20 hitova. Kaži još neku pesmu. Šibice moja, tebe ću da krestim. Bašću! Nisam ni metar od tebe. Slutim, Samarđić, ne znam. Ne, Slutim bilo posle. Jeste, ja sam 94. Slutim došao. Slutim je bilo posle. Ne, kad je Samarđić meni pričao. Vidi, imam jednog malog što Ceci radi, uradio neke pesme, ajde uradit ću i ja s njim jednu pesmu. Mislim, da nije bilo Cece, ne bi Samarđić radio s tobom. Ko je pričao? Pa Samarđić mi rekao.
Samadžić nije sa mnom, pre Marina i Futa su radili, pa su od mene tražili. Evo, ja ti kažem kako je bilo. Prema tome, da zaključi sudija, udara šakom o sto i kaže ovako. Pre nek što si počeo da radiš sa Cecom, imao si tanke hitove. Zaca je u to vreme imala debele hitove. Prema tome, ko je bio tu kao Ceca? Pa dobro, ti si bliže u ovom Cetak za novetak i to, znaš, ti se razio to. Pa je koga stvorio? Pa šta fali, to je pesma. Ti ni podaštavaš hitove koje u to vreme Ceca imala sa Futom i sa Marinom. Ne, imala, po meni, imala je tu strašnih 7-8 pesama koje su i svirane. Kakvih 7-8 pesama? Monotonija, čije to pesma? Futina. Pa jačite Ceca. Vazduh koji dišem. Vazduh koji dišem. Monotonija. Monotonija onako. Sve to. A to nismo ni svirali. Sve to pre Milija. Sve pre Milija. Nikad nismo svirali. Pa ja da sam preuzeo Cecu tad, ja bi isto to napravio. Ja da sam bio da komponujem, ja bi napravio. Ne, ne, sad, šalu na stranu. Ovaj Mili zna da je bio tada dečačić i da sam ga prihvatila jer je bio jako talentovan. Ja uvek volim talentima. Nisi ti mene prihvatila, ja da nisam imao pesme i hitove. Prvo sam ti napisao, idi dok si mlad, bilo je čas videlo to što se videlo. Ne, ne, nisi ti meni to napisao. Ti si to napisao melodiju za Vesnu Zmijanac. Ja nisam to napisao. A ja sam čula pesmu. Vesni Zmijanac sam ja napisao, nikome nisam ni majka ni žena. Ovo, ajde, molim te, budi parlamentarno, stvarno ne mogu da vičem. Stvarno moram pustiti. Dobro, nemoj da govoriš nešto što nije tako. Tako je. Nije tako. Tako je. Gledaj, ja sam tu pesmu Idi dok si mlad. I bila je samo melodija. I Marina je tada odlučila kome će da ide. Vesna Zmijanac, njoj sam napisao nikome nisam ni majka ni žena i tekst i muziku, ona je uzela tu pesmu, a Idi dok si mlad je rekla, čekaj, nek bude za Cecu. Marina je odlučivala. Ko je rekao nek bude za Cecu? Marina. Marina? Da. Nije tačno, ja sam bila koja... Mili, pa i ti si lažao. Ovo je neverovatno. Sad, dobro, jel ti uzimaš ovog dečka? Da. A, u, dobro. I ne daš ga, prema tome, Mihajlo Perović, 20 godina iz Smedereva, ideš u produkciju i to ti je to. Aj, zdravo. Hvala lepo, prijatno.